Dobro je znati o otkriću vrednom Nobelove nagrade. Švedski genetičar Svante Pebo je sekvencirao genom neandertalca i dostigao nešto što se smatralo apsolutno nemogućim. Pomerio je granice nauke, ali on je verovao da je to moguće. Analizirao je drevni materijal star 40.000 godina i dokazao da su se ukrštali homo sapiensi i neandertalci. I to ni nije kraj priče, već početak i početak budućih brojnih istraživanja. I da li možda baš zbog tih? gena neandertalaca, mi ne živimo duže i kvalitetnije i kakve sve to ima veze sa covidom. To će nam sve objasniti gost koji je ekskluzivan ne samo po tome što je vrstan genetičar, već i zato što poznaje Nobelovca, bio je u njegovoj laboratoriji, tako da imaćemo informacije iz prve ruke. Upoznajte našeg gosta kroz kraću biografiju. Profesor dr. Oliver Stojković studirao je molekularnu biologiju na Biološkom fakultetu u Beogradu, gde je magistrirao, a zatim i doktorirao iz oblasti evolucijone genetike. Posle doktorata boravio je kod profesora Svante Apeba na Institutu za evolucijnu antropologiju u Lajpcigu. Od 1999. do 2004. godine na Biološkom fakultetu u Beogradu predavao je molekularnu genetiku. Na Biološkom fakultetu je zajedno sa nekoliko koleginica osnovao PCR centar, namenjen različitim istraživanjima kako fundamentalnim, tako i primenjenim. Od forenzičke genetike preko arheogenetike, neurogenetike, pa do populacijone genetike čoveka i molekularne genetike mikroorganizama. Od 2002. godine radio je u Međunarodnoj komisiji za nestala lica i zahvaljujući njihovom projektu osnovao na Institutu za sudsku medicinu Medicinskog fakulteta u Beogradu laboratoriju koja se bavi DNK analizama iz posmrtnih ostataka. Od 2006. godine do danas nastavnik je na medicinskom fakultetu od 2018. u zvanju redovnog profesora na predmetu Humana genetika. U objavljenim naučnim radovima bavi se različitim temama. Od DNK analize, egipatske mumije koja se čuva u Narodnom muzeju u Beogradu, identifikacije posmrtnih ostataka despota Stefana Lazarevića u manastiru Manasija, do identifikacije i molekularno-genetičke potvrde prvog pacijenta preminulog od COVID-a u Srbiji. Dobrodošli. Zbog čega je otkriće toliko značajno i aktuelno? Ovo otkriće, posebno imajući u vidu da se bavi genomom uh, jedne arhaične vrste hominina koji su uh, u genetičkom smislu deo i naše genetičke strukture imajući u vidu ukrštanje uh, ovaj, uh, neandertalaca sa ljudima, ti geni koje smo mi nasledili iz tog ukrštanja od pre 40.000 godina i koji se i dan danas u razblaženom u mi to kažemo rekombinovanom obliku sa našim genima a, prenose praktično u u čitavoj euroaziji ti geni imaju iznačajne medicinske reperkusije pre svega na naš imunski sistem potom na na razviće mozga znači to su geni koji imajući vidu da su nasleđeni praktično od neandertalca, mi smo njegove, mi smo funkcije tih gena u našem uh, genomu saznali spoznali i spoznali važnost tih gena upravo zahvaljujući ovom otkriću. Da I u imunologiji i u neurobiologiji. Da li se pretpostavljalo? Uh, ne, nije. To jeste bilo, uh, to jeste bilo iznenađenje. Mi najprej nismo mogli znati da li su te vrste hominina koje su živele pre, ne znam, 250-300 hiljada godina, pa do pre 50 hiljada godina, da li su to vrste koje su u našoj direktnoj evolucijnoj liniji ili su to nekakve sestrinske vrste, da li smo sa tim vrstama stupali ili nismo stupali u reproduktivne odnose, koliko je takvih vrsta bilo? Pebo je otkrio dve, odnosno otkrio je da pored neandertalaca za koje smo znali da u, i koji su živeli u Evroaziji, da na dalekom istoku, u Sibiru i dalje, je živjela druga vrsta srodna neandertalcima i jednako udaljena od nas kao što su neandertalci koji su se zvali Denisovci. Mi smo se ukrštali i sa neandertalcima i sa Denisovcima, a Pebo je pokazao da su se i neandertalci i Denisovci ukrštali i uspeo je tamo u Sibiru i da pronađe F1 generaciju, znači prvu generaciju iz direktnog ukrštanja Neandertalaca i Denisovaca. Šta je on konkretno sada dokazao? Nobelova nagrada se odnosi na, na otkriće od pre 10 godina. On je dokazao pod jedan da je u tehnološkom smislu moguće analizirati i tako drevnu DNK kao što je DNK Neandertalaca. On je pomerio tehnološke granice sa desetak hiljada godina, koliko smo mi ranije verovali da je najstariji genetički materijal koji se može hemijski analizirati u laboratoriji, na mnogo starije, mnogo davnije periode. Znači, Pebo je analizirao ne samo ovog neandertalca iz Nemačke koji je 50.000 godina star, već i neke uzorke koji su 120.000 godina stari. Znači, smatralo se da je to nezamislivo? Tako je. Molekul DNK je jedna kompleksna, jedan kompleksan molekul koji, imajući u vidu njegovu kompleksnost i imajući u vidu da sve tokom vremena, zahvaljujući zakonima fizike, termodinamike, da se raspada, svaki mole, molekul se raspada vremenom, mi smo verovali da se i molekuli DNK tokom vremena raspadaju do mere da oni više ne sadrže genetičku informaciju. Ali vi ste to verovali na osnovu ipak određenih činjenica i saznanja. Prethodnih eksperimenata. Nije ni ovaj Pebov uspeh došao preko noći. On je, nemojmo ni to zaboraviti, prvo se vežbao na nešto skorijem genetičkom materijalu na egipatskim umijama, koje su 3 do 4.000 godine godina stari. I tu je prvi put i pokazao da je opasnost od kontaminacije savremenim genetičkim materijalom, kada radite sa drevnim genetičkim materijalom, ogromna. I to je bilo jedna, čak jedan veoma posramljujući i frustrirajući događaj da je on morao da povuče nekakve rezultate koje su se odnosile na drevnu DNK, jer je nakon što je objavio te rezultate pokazao on sam, jer naučnici su načelo, kako bih rekao, pošteni, on je pokazao da su njegovi rezultati posledica kontaminacije i definisao je nove mere za sprečavanje te kontaminacije drevne DNK savremenom i pokazao je da te granice za koje smo verovali da se nalaze na, ne znam, 500 godina, 1000 godina, 2000 godina, 10.000 godina, on ih je pomerio do preko 100.000 godina. Ali to ga nije obezhrabrilo. Apsolutno. Ne samo da ga nije obeskrabralo, nego ga je i motivisalo. I upravo u tom periodu od tamo negde 95. 6. do 2010. on je krenuo da na kraju krajeva i da po svetu traži uh, odgovarajuće uzorke drevnih ljudi. Uh, dolazi u Vindiju, u, u Hrvatsku. U nekom trenutku 2018. godine bio je i u Srbiji da pogleda ovaj uzorak sićevačkog čoveka, to je uzorak star nekoliko stotina hiljada godina, u Sibiru, u Denisovoj pećini, u kojoj je borevio tri puta, pronašao je u različitim slojevima u podu te pećine. Ne on, pronalazili su to naravno arheolezi, ali pronašao je i dokazao da su tu pećinu, bilo simultano, bilo u različitim vremenskim periodima, naseljavale sve tri vrste. Naseljavali su i neandertalci, i denisovci, i moderni, savremeni ljudi. I da su se oni upravo u toj pećini u Sibiru a, imali su prilike i da žive zajedno i imali su prilike da se međusobno ukrštaju. Posledice tog ukrštanja pokazali su upravo rezultati studije a, Svante Peba su u činjenici da 1 do 5 našeg genoma, sva, većine ljudi iz ovog evroazijskog porekla, znači van afričkog porekla, ukrštanja se nisu dešavala u Africi. 1 do 5 posto genoma, sekvence molekula DNK, van afričkih ljudi je neandertalskog porekla. Kada je pre nekoliko godina bila moderna ona priča o helikobakteriji pylori a, i njenoj vezi sa rakom, Pebo je upravo pokazao da su denisovski geni koje sadrže ljudi iz, a, iz Azije, da je odgovorna za smanjenu osetljivost na a, infekciju helikobakterijom pylori. Nedavne, ova aktuelna, da kažemo, a, pandemija, covid je pokazala da jedan drugi region, ovaj prvi je bio na trećem hromozomu, znači to su genetički otisci koji su ostali na trećem hromozomu ljudskog genoma. Pandemija COVID-a je pokazala da su neki neandertalski geni koji se u kombinaciji prenose na 12. hromozomu odgovorni za a, smanjenu osetljivost na, na ove, infekciju COVID-om odnosno na povećani rizik da ćete umreti od kovida ako se razbolite novim koronavirusom. Genetičar Svanto Pebo je takođe u stvari u prvoj rečenici spomenuo kovid. On jeste 2021. godine pokazao ovo o čemu smo govorili i on je pokušavao da opravda na kraju krajeva i tu Nobelovu nagradu aktuelnošću svojih istraživanja i vezom sa realnim današnjim životom iako nama razumevanje ljudskih predaka zvuči kao lar por lar nauka, kao nešto što sa životom svakodnevnim ne mora nužno da ima veze, ma da ja zaista mislim da ta fundamentalna nauka koja odgovara na ključna pitanja o našoj biološkoj vrsti, šta smo mi kao ljudi, on je želeo u stvari da pocrta da to naravno ima i reperkusija na naš svakodnevni život. Da vidimo kako je proglašena Nobel za I the Nobel Assembly at Karolinska Institutet has today decided to award the 2022 Nobel Prize in Physiology or Medicine to Svante Pääbo for his discoveries concerning the genomes of extinct hominins and human evolution. Here he is. Uh, the laureate. Svante Pebo was born here in Stockholm in Sweden in 1955. He performed his prize-winning studies at the University of Munich in Germany and at the Max Planck Institute for Evolutionary Anthropology in Leipzig in Germany. You were, uh, in society, you were... Svante Pebom i ovde u Beogradu, bili ste i kod njega u... U Lajpcigu, da. Yes. Kako biste nam ga opisali? Kako je njegova laboratorija? Što je to što jedan Nobelovac ima? On je laboratorija, jedan vrlo... a opet i snaga On i vera da, da, i volja. Da. On je jedan vrlo dragi, neposredan čovek. Dakle, ja sam otišao kod njega u laboratoriju, odnosno, uh, neposredno nakon mog doktorata, u okviru jednoj uh, posete otišao sam u uh, Max Planck institut za evolucijnu antropologiju. On me je pozvao uh, i on je došao da me pokupi iz hotela da me dovede u laboratoriju. Iako, naravno, on je i moj drugi uh, doktorant. I mi se tu prvi put vidimo u, u, u holu uh, tog hotela. I to je bilo nekakve šale oko njeke, njeke njegove košulje koje on te, to nosio. A u toj istoj košelji je bio na naslovnoj strani časopis, jer on već u tom trenutku, te 1999. godine, jeste velika naučna zvezda. Znači, u naučnoj zajednici ova Nobelova nagrada apsolutno nije nikakvo iznenađenje. On sam se nadao da će ovu Nobelovu nagradu dobiti još, dobiti još ranije. ranije. i svi mi smo se nadali i, i, i očekivali njegova laboratorija te 1999. godine je bila tek počela da se izgrađe. On je imao manje više istu onu opremu i istu onu kako bih rekao, tehnologiju sa kojom su i druge laboratorije u svetu u tom trenutku raspolagale, pa čak i laboratoriju u kojoj sam ja tada radio na biološkom fakultetu u Beogradu. Naravno, sve mere predostrožnosti za sprečavanje kontaminacije, jer on u tom trenutku zaista počinje da razume da je kontaminacija najveći problem, znači zagađivanje tog drevnog materijala savremenim materijalom. Dakle, ti sistemi pod pritisaka, nad pritisaka, kako ćete da, da zaključite da li je nešto zaista autentično drevno, koje mere predostrožnosti, Jedina mera koja je u tom trenutku bila moguća je da se ista analiza ponovi u dve laboratorije koji su međusobno veoma udaljene, jer je mala šansa da ćete kontaminirati istim materijalom u, u Nemačkoj i u Srbiji. A da čujemo sada neandertalci prvi nalazi u Srbiji. Do nedavno neandertalci nisu bili poznati sa područje Srbije, iako smo u smislu arheologije, odnosno trago materijalne kulture, bili svesni da su oni naseljavali ovaj prostor do do 2019. godine uh, faktički nismo znali nismo imali m, konkretan uh, fragment njihovog tela dakle fosilizam koji bi nam potvrdio njihovo prisustvo i uh, sad sada da znamo uh, Sa nekoliko lokaliteta imamo njihove ostatke sa područja Srbije i to su lokaliteti u Sićevačkoj klisuri i Jelašničkoj klisuri, koje već poduže, kojima rukovodi profesor Dušan Mihajlović sa filozofskog fakulteta, sa Odeljenja za arheologiju filozofskog fakulteta. E uh, taj prvi nalaz uh, je bio uh, jedan kutnjak uh, izgorene vilice koji je otkriven u sloju starom oko 110.000 godina u pećini Pešturina koja se nalazi uh, kod sela Jelašnica u blizini Niša. Uh, drugi lokaliteti uh, koji su jako važni u ovom kontekstu uh, su, je, m, su Mali i Velika Balanica, konkretno u Velikoj Balanici u sloju koji se datuje na oko 300.000 godina. Uh otkriveni su ostaci uh, nekoliko individua uh, ranih neandertalaca. I ono što je posebno m, zanimljivo, uh, ti ostaci su inače publikov publikovani uh, ove godine 2022. Uh ono što je posebno interesantno jeste da oni uh, uh, predstavljaju najranije neandertalce u ovom delu sveta. Kako je moguće da i posle 40.000 godina ili je to u genetici vama potpuno očekivano i i moguće da posle 40.000 godina se i dalje opstaju geni? Svi geni koje mi danas imamo su nasleđeni od tih naših predaka ne od pre 40.000 godina, nego i od pre 200.000 godina. Oni se ne nasleđuju kao kompleti. Dakle, mi tu genetičku knjigu života, nasleđujemo u dva 23-tomna kompleta smeštena u te hromozome, što bi se reklo. Znači, 23 knjige, 23 toma knjige života dobijemo od mame, 23 dobijemo od tate i tokom svake reprodukcije dolazi do rekombinacije onog genetičkog materijala koji smo nasledili od svoje mame i ono koje smo nasledili od svog tate. Znači, na 50 mesta se ove knjige, ovi tomovi cepaju i ponovo sklapaju. Ali s obzirom da su neandertalci izumrli, kako u tom rekombinovanju su ipak njihovi geni Aha. To je opstali? To jeste dosta dobro, dobro pitanje. Mi smo, dakle, verovali da su Podjednake šanse da se dešavaju ove rekombinacije bilo gde. Iako se rekombinacije dešavaju bilo gde, onda bi se razbili, pocepali i ovi neandertalski geni i bili bi rekombinovani sa našima. Međutim, novije studije, ma ne novije, 23 godine već znamo za to, pokazuju da se neki veći komadi genoma nasleđuju, mi to kažemo kao haplotipovi. Oni se na hromozomu Y nasleđuju kao čitav haplotip hromozoma Y, ali se i haplotipovi, na primjer, na hromozomu 12 ili 15 mogu nasleđivati kao velike porcije od, recimo, milion baznih parova, nerazblaženi rekombinacijom tokom dugog vremena. Šansa da se desi rekombinacija u regionu dugačkom, recimo, milion baznih parova, je 0,8% u svakoj generaciji. Je li tako? I to i kod dominantnih, i kod recesivnih, tih, nema ili veze nema veze jedno s drugim? To nema veze sa ispoljavanjem, fenotimskim ispoljavanjem, sa tim na koji način taj gen determiniše fizičke osobine. Mi ovde pričamo ono o klasičnoj genetičkoj transgeneracijskoj transmisiji. Znači, u tih milion slova vi imate 0,8% šanse u jednoj generaciji da će doći do prekidanja tog niza od milion slova. Nemojte zaboraviti da ljudski genom ima 3 milija, milijarde slova. Dakle u tih milion slova u svakoj generaciji 0.8% pa u sledećoj generaciji 0.8%. Ako uzmemo da je otprilike 25 godina ili 30 godina generacijsko vreme u našoj vrsti, vi možete izračunati koliko je prošlo generacija od pre 30.000 godina do danas. Od pre 30.000 godina do danas je prošlo, ako je 30 godina generacijsko vreme, tačno 1000 generacija. Nije to tako veliki broj. U svakoj od tih 1000 generacija, ili ajde kažemo 1000 i po neka bude, znači nismo daleko u stvari. Nismo mi tako generada, mi nismo bakterije pa da na 20 minuta se reprodukujemo. Dakle, u svakoj od tih 1000 generacija ste u milion baze imali šansu svega 0,8% da vam se desi rekombinacioni događaj. A koliki je procenat gena neandertalaca kod savremenog čoveka? I da li je ova činjenica da je, na primjer, da su neandertalci živeli na našem podneblju, povećava verovatnoću u veći procenat njihovih gena kod nas? A, sad zavisi od toga šta mislite po tim kod nas. Prvo, a, Neandertalci su živeli na čitavom prostoru Evroazije, uključujući, naravno, i Balkansko poluostrvo, i Apeninsko, i Iberijsko poluostrvo, i čitavu Severnu Evropu. Dakle, ako kažete, kod nas evropljana, da. Mi imamo neandertalske gene, a, ne znam, ljudi iz Australije ili sa dalekog istoka imaju denisovske gene. Na vaše pitanje koliko je tih gena, svako od nas prosječno 1 do 5% ima neandertalskih gena, a kada saberemo sve neandertalske gene koje postoje, recimo, kod savremenih evropljana, mi dolazimo do oko 20%. Dakle, drugim rečima, za posljednjih 40.000 godina, 80% neandertalskog genoma je ostalo izgubljeno iz našeg genoma, znači nema ga više u u ljudskoj vrsti. Ostalo je ovih 20% koji očigledno su imali i trpeli neki selektivni pritisak da ostanu tokom uh, evolucijne istorije naše vrste. Znači u genetici nema državnih granica. Ne samo da nema državnih granica, nego nema ni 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 etničkih, ni rasnih, ni bilo kojih drugih granica koje predstavljaju socijalni konstrukt. Uh, već su sve granice isključivo biološki sa kim možete ili ne možete da se ukrštate, a Pebo je pokazao da smo mi mogli da se ukrštamo sa našom sestrinskom vrstom neandertalcima. Priča o genetici na Balkanu u narednom minutu. Kad je u pitanju Balkan u vezi sa neandertalcima, znači mi imamo taj neki nalaz, odnosno imamo jedan skelet, nemamo mi, odnosno čitava ljudska rasa ima skelet, negde na teritoriji a, na Hrvatske. Činjenica je da taj genom neandrtalca predstavlja jedan a, bitan izvor za, za nauku. Što se tiče ljudi na teritoriji Balkana, mogu da kažemo da mi spadamo u one, da kažem, severne populacije koji mogu da očekuju da određeni delovi genoma imaju a, poreklo u neandrtalcu. Ono što je nama Postalo jasno, na, na osnovu svih istraživanja, je da tokom koegzistencije neandertalca i predka modernog čoveka, da je došlo do transfera gena, odnosno do ukrštanja, i da neki delovi genoma su sačuvani kroz a, savremenog čoveka od te, da kažem, populacije koja nama nije prethodila, ali svakako je dala neki upliv u naš genetički materijal. Otkriće vredno Nobelove nagrade u ovoj godini. Otvorit će brojna istraživanja. Pa koja onda? A, iako smo mi pre 20 godina iščitali ljudski genom i napravili katalog svih tih gena koje mi kao homo sapiens vrsta imamo, mi dan danas ne znamo na koji svaki od tih gena pojedinačno, a što je još važnije, na koji svaki od tih gena u sadejstvu sa drugim genima obavlja da bi mi imali mozak ovakav kakav imamo. Da bi mogli da razlik, da imamo svest. Da, da li je ono što razlikuje nas od drugih hominina, od šimpanzi ako hoćete, ta nekakva sve sposobnost za abstraktno mišljenje, za ne znam, stvaranje muzike, umetnosti, da li je, i na koji način je to upisano u našim genima, ta naša fundamentalna biologija koja nas čini ovom vrstom, ili ako hoćete i ova biologija koja nas čini otpornom prema otpornim jedinkama prema nekim infektivnim agencima. Dakle, bolje razumevanje uloge svakog konkretnog gena pojedinačno i svih gena zajedno u tom nekom orkestriranoj akciji, međusobnoj i zajedno sa uslovima spolješnje sredine. To je ono što genetika proučava od početka, znači zadnjih 120-130 godina, a koja, zahvaljujući ovakvim otkrićima, stiče dodatne, dodatno pogonsko gorivo da se dodatno ubrza. A da li će u stvari ovo pevovo a, otkriće da utiče i konkretno na vas? Da li će možda neki profesionalni izazov novi da, da vam se pa, pojavi? Pravo da vam kažem, ja ga u ovoj fazi svoje karijere trenutno ne vidim. Imam različite interesovanja koja, su mi, koja mi se trenutno nameće, ali kao i Pebo. I njega su strašno, mislim, sad stvarno nemam ne ambiciju da se poredim sa Nobelovcem, ali ja mislim da je način na koji je on gradio svoj životni put je upravo pokazati kako svako treba da ga da ga trasira. Nemojte se ograničavati na jednu oblast i specializovati tako od početka svoje naučne karijere pa do kraja samo za jednu striktnu oblast jer se velika otkrića dešavaju tako što vas što nešto pobudi vašu naučnu znatiželju i onda krenete sasvim slučajno u neko u neko novo polje istraživanje. Mislim da je taj njegov primer upravo putokas kako, kako bih i ja volao na kraju krajeva da se bavi naukom, kako se trudim da se bavim naukom a, na Beogradskom univerzitetu. Da li je to u stvari nekako vaša poruka za kraj ove emisije? Da, kao nastavnik koji ove, izvodite mlade generacije, budite intelektualno otvoreni, nemojte da vas bavljenje striktno medicinom, PEBA je takođe upisivao medicinu i biologiju, nemojte da vas bavljenje striktno medicinom spreči da se zainteresujete za egiptologiju kao PEBA i da vas to interesovanje za egiptologiju odvede na put pronalaska genoma neandertalca u svakome od nas. Znači vas nije iznenadilo što je PEBA dobio nagradu. Ja sam siguran da ni njegovu okolinu, ni naučnu zajednicu, ni mene naravno nije iznenadilo. Ovo je zaista i opravdano i, i očekjevana Nobelova nagrada za, za medicinu i fiziologiju za ovu godinu. Hvala vam uh, mnogo na odvojenom uh, vremenu. S obzirom da ovo u stvari otvara brojna nagrada, nova istraživanja u budućnosti. Mi ćemo se ovom temom baviti i dalje. Gledali ste Dobro je, dobro je znati. Vidimo se uskoro sa novom temom koju je Dobro znati.